Pored mnogobrojnih destinacija, Niški aerodrom Konstantin Veliki je 31. oktobra otvorio novu liniju Niš-Stokholm i tako dodatno privukao putnike koji su zainteresovani za ovu destinaciju. Petak, jedan od najdinamičnijih dana kada su u pitanju letovi na Niškom aerodromu, u šta se uverila i ekipa televizije Belami. Kako putnici ističu, razlog ovakve zainteresovanosti leži u povoljnim cenama karata, ali i tome što ne moraju do prestonice da bi otputovali na željenu destinaciju. Mnogo mi to znači, pošto ja živim u Cirihu i veoma je to praktično što bliže nam i što su sad otvorili liniju Cirih-Niš. Mnogo je jednostavnije nego da ideš iz Bazela iz neki drugi grad. Da li vam i cene odgovaraju? Odgovara ekstra. Fantastično. Super. A kako vam cena odgovara? Samo je problematično što se svaka torba gleda. To nema nigde. Kako nam se sviđa? To je nešto najbolje što je urađeno. Do Beograda, znaš koliko treba? Zadovoljni smo. Bliže nam je, ne moramo ići u glavnom gradu, tako da... A da li vam i cena odgovara? Super je. Nama je to dosta bolje, mi smo iz Ćuprije, mnogo nam je lakše da dođemo preko Niša nego preko Beograda, tako da je... To je izuzetan servis za nas. Da li su vam i cene pristupačne? Da, pristupačne je definitivno preko ništa. Nadam se da će biti još više letova odavde. Da li vam se sviđa to što sada ne moramo do prestonice da bi putovali avionom nego i ovde? Da, super je, bliže, pošto mi smo iz Leskovca. A gde bi volila da sve može da se leti iz Niša? Pa recimo do Španije i do Francuske. To bi trebalo da uvedu. To je super, da. Samo kad bi moglo to do Niš, Ženeva, to bi super bilo, pošto mi dolazimo iz Lozanu. Ali često putujete? Jeste, često. Mi smo u penziji sad i onda često putujemo. Da li su vam cene pristupačne? Da, super. Do 24. marta naredne godine u primjeni je zimski red letenja. Putnici su u prilici da lete ka nekoj od 11 destinacija. Eindhoven, Basel, Berlin, Bratislava, Cirih, Düsseldorf, Dortmund, Malme, Memmingen, Milano i Stockholm. Širom Evrope i to sa nekom od 4 aviokompanije. Wizz Air, Ryanair, Swiss i Germania Flug. Svi letovi su redovni, izuzev leta Germania Flug za Cirih, koji će biti realizovan samo tokom novogodišnjih praznika.